Pozdravljam sve prisutne i otvaram treću sednicu Skupštine opštine Bečej koja je sazvana za današnji dan. Molim tehničkog sekretara da izvrši prozivku. Na osnovu prozivke konstatujem da sednici od ukupno 36 odbornika prisustvuje 33 odbornika, te ćemo početi sa radom. Saglasno članu 68 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine Bečej, obrazlažem da sam sednicu Skupštine opštine Bečej sazvao u roku kraćem od 7 dana s obzirom na hitnost usvajanja odluke o drugom rebalansu budžeta opštine Bečej za 2020. godinu i predlog prvih izmena i dopuna kadrovskog plana radnih mesta u organima i službama opštine Bečej za 2020. godinu. Obaveštavam Skupštinu da su formirane odborničke grupe. Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić, Za našu decu, predsednik odborničke grupe je Atila Horvat, a za njegovog zamenika, njegov zamenik Dragan Lazić, i pored njih odborničku grupu čine dr. Vuk Radojević, dr. Slobodan Dimitrov, Žaklina Radić-Krstić, Slobodan Kvrgić, dr. Biljana Jovanović, Maća Škrižak, Svetlana Tašković, Jela Stupar-Gavrić, Zoran Gardinovački, Endre Hegediš, Milan Onjin, Sofija Radojević, Šandor Nađ, Žarko Vignjević, Željko Kovačev, Saša Marić, Verica Ilić i Miomir Pelengić. Formirana je i odbornička grupa Vojdošagi Mađor Svečeg, Savez Vojvođanskih Mađara. Predsednik odborničke grupe je dr. Molnar Viktor, potpredsednik Kiš Zoltan, a pored njih odborničku grupu čine odbornici Kiš Igor, dr. Konz Đulo, Silad Jedit, magister Fehir Laslu, Rob Viragijevo, Smiješko Korolino, Šimon Norbert, Kovač Žot i dr. Kolapoš Renato. Treća formirana odbornička grupa je Pokret obnove Kraljevine Srbije, Svi za Bečej. Predsednik odborničke grupe je magister Nenad Tomašević, zamenik mu je Ferenc Tot, a treći član odborničke grupe je Zorica Đumić. Prelazimo na zapisnik. U skladu sa članom 75 Poslovnika prelaska na dnevni red usvaja se zapisnik sa prethodne sednice. Zapisnik ste dobili uz materijal. Da li ima primedbi na zapisnik sa druge sednice Skupštine opštine Bečej? Ne. Da li Skupština usvaja, onda prelazimo na glasanje, da li Skupština usvaja zapisnik sa druge sednice Skupštine opštine Bečej? Ko je za? Ko je protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je zapisnik sa druge sednice Skupštine opštine Bečej usvojen sa 33 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova. Prelazimo na dnevni red. Odbornik Tot Ferenc je dana 13.10.2020. godine podneo ostavku na funkciju odbornika
Skupštine opštine Bečej. Iz tog razloga sam predložio dopunu dnevnog reda sa tačkom donošenja rešenja o prestanku mandata odbornika Skupštine opštine Bečej, izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Predlažem da se ova tačka razmatra kao prva tačka dnevnog reda. O predlogu za dopunu dnevnog reda se odlučuje bez rasprave. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 33 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova odlučila da se dnevni red današnje sednice dopuni tačkom 1, koja glasi donošenje rešenja o prestanku mandata odbornika Skupštine opštine Bečej. Izborna komisija opštine Bečej je dana 15.10. održala sednicu i donela rešenje o dodeli mandata. Iz tog razloga predlažem dopunu dnevnog reda sa tačkom donošenje rešenja o potvrđivanju mandata odbornika Skupštine opštine Bečej, izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Predlažem da se ova tačka razmatra kao tačka 2 dnevnog reda. O predlogu za dopunu dnevnog reda se odlučuje bez rasprave. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 33 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova odlučila da se dnevni red današnje sednice dopuni tačkom 2, koja glasi donošenje rešenja o potvrđivanju mandata odbornika Skupštine opštine Bečej. Opštinsko veće opštine Bečej je dana 15.10.2020. godine predložilo dopunu dnevnog reda sa tačkom donošenje odluke o pravima u socijalnoj zaštiti iz nadležnosti opštine Bečej, a za izvestioce odredilo je Zorana Kovača, načelnik opštinske uprave Bečej, Davida Skakića, šefa odseka za društvene delatnosti opštinske uprave opštine Bečej i Dalilu Dujaković, članicu opštinskog veća opštine Bečej, zaduženu za područje obrazovanja i socijalne zaštite. Predložili su da se ova tačka razmatra kao četvrta tačka dnevnog reda. O predlogu za dopunu dnevnog reda se odlučuje bez rasprave. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 33 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova odlučila da se dnevni red današnje sednice dopuni tačkom 4, koja glasi donošenje odluke o pravima u socijalnoj zaštiti iz nadležnosti opštine Bečej. Opštinsko veće opštine Bečej je dana 15.10.2020. godine predložilo dopunu dnevnog reda sa tačkom donošenje rešenja o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej, parcela broj 3749/1 KO Bečej. Izvestioce odredilo je Dušicu Davidov, načelnicu Odeljenja za imovinske pravne poslove opštinske uprave opštine Bečej. Predložili su da se ova tačka razmatra kao poslednja tačka dnevnog reda. O predlogu za dopunu dnevnog reda odlučuje se bez rasprave. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 33 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa odlučila da se dnevni red današnje sednice dopuni tačkom 19, koja glasi donošenje rešenja o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej, parcela broj 3749/1 KO Bečej. Opštinsko veće opštine Bečej je dana 16.10. godine predložilo dopunu dnevnog reda sa tačkom utvrđivanja odluke o ponudi Aliskatera DOO za otkup udela u društvu sa ograničenom odgovornošću Potisje Bečej i za izvestioce odredilo je Dragana Tošića, predsednika opštine. Predložili su da se ova tačka razmatra kao peta tačka dnevnog reda. O predlogu za dopunu dnevnog reda se odlučuje bez rasprave. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 33 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa odlučila da se dnevni red današnje sednice dopuni tačkom 5, koja glasi utvrđivanje odluke o ponudi Aliskatera DOO za zakup udela u društvu sa ograničenom odgovornošću Potisje Bečej.
Imajući u vidu ovu dopunu, dnevni red sada sadrži ukupno 19 tačaka. Drugih predloga za izmenu i dopunu predloženog dnevnog reda nije bilo, pa prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda u celini. Ko je za dnevni red? Izvinjavam se. Hvala. Tražimo da se tačka 8 skine sa dnevnog reda. Obzirom da smo imali pravo na jednog člana komisije, a u materijalu za skupštinu vezano za tačku 8, naš predloženi kandidat se ne nalazi na njemu. Obzirom na dogovor koji smo navodno imali sa predsjednikom skupštine oko imenovanja radnih tela skupštine opštine shodno člana 43 poslovnika skupštine opštine Bečej, citiram, u dogovoru sa predsednicima odborničkih grupa, odnosno odbornicima, predstavnicima političkih stranaka koje su zastupljene u Skupštini, predsednik Skupštine predlaže Skupštini kandidate za predsednike i članove radnih tela srazmerno broju odbornika koji te političke stranke imaju u Skupštini opštine. Završen citat. Iako ne znam kad je ovaj sastanak bio održan, mi smo na osnovu dostavljenog materijala ipak ispred Socijalističke partije Srbije dostavili predloge naših kandidata. U materijalu koji je pred vama ne stoje podaci kandidata koga je predložila Socijalistička partija Srbije, iz tog razloga i netačnosti podataka predlažem da ovu tačku dnevnog reda skinemo sa dnevnog reda današnjeg zasedanja. I sledeće, prigovor na nestavljanje titule ispred mog imena. Za vašu informaciju, završio sam Veterinarski fakultet u Beogradu, na istom fakultetu sam i specijalizirao, veoma sam ponosan na svoju titulu i na to što sam završio Državni fakultet Univerziteta u Beogradu. Mi politički možemo da budemo neistomišljenici ili ne, ali molio bih vas da se u buduće malo više uvažavamo kao ljudi i da budemo malo tolerantniji u buduće, da se malo više povede računa o ovome što sam iznao, jer kao odbornici koji smo izabrani od strane građana Bečeja, apsolutno imam pravo na to. Hvala. Poštovani odbornici, poštovani prisutni, evo ovako, kao prvo ja bih se izvinuo što nismo stavili vašu titulu, mada smo to radili shodno tome kako ste predali pri izboru, izbornu listu. To je moja greška, da tako kažem, to ćemo se truditi da u budućnosti ispravimo i ispravit ćemo. Što se tiče vaše primedbe na tačku 8, to je faktički sad tačka 12, radi se o imenovanju predsednika članova komisije za predstavke i žalbe.
U pravu ste, dostavili ste nam vaš dopis gde tražite da se u Komisiji za predstavke i žalbe postavi Tamara Živkov Aksin. A u predlogu rešenja stoji da je ispred vaše stranke predložena Tamara Živkov. I ne stoji drugi deo prezimena Aksin. To je isto samo tehnička greška. Ne znam da li stojite pri tome da ovo ostane ovako i da tu tehničku grešku jednostavno ispravimo u rešenju koje će se objaviti, da to dodamo, jer zaista radi se samo o prostoj tehničkoj greški, da zaboravili smo ime, nismo postavili drugu osobu umjesto vašeg predloga. I sad, što se mene tiče, možemo da povučemo, naravno ako Skupština to izglasa, ili možemo izglasati da ostane ovako i u objavljenom rešenju ćemo dodati ispravno ime kandidata. Hvala. Onda ja predlažem da ostanemo pri tome da ćemo tu tehničku grešku ispraviti u rešenjima, znači mislimo na istu osobu, jedino je stvar tehničke prirode. Onda sa ovim napomenama glasamo za dnevni red u celini. Ko je za dnevni red? Ko je protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je dnevni red za treću sednicu Skupštine opštine utvrđen sa 33 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova. Obaveštavam Skupštinu opštinu da su se o predlogu odluka, zaključka i rešenja čije je donošenje predviđeno za današnju sednicu izjasnili predsednik opštine i opštinsko veće. Mišljenja o predlozima akata ste dobili pre početka sednice. O predloženim odlukama i rešenjima nisu se izjasnila nadležna radna tela Skupštine opštine iz razloga što ona još nisu formirana. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o prestanku mandata odbornika Skupštine opštine Bečej. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Odbornik Ferenc Tot podneo je overenu pismenu ostavku na funkciju odbornika Skupštine opštine Bečej. Saglasno članu 115 stav 3 Poslovnika Skupštine opštine Bečej u podnetoj ostavci izabranih, imenovanih i postavljenih lica, ne otvara se rasprava niti se odlučuje, već Skupština rešenjem konstatuje prestanak funkcije ili zaduženja podnosioca ostavke. Saglasno navedenom, možemo konstatovati da je odborniku Ferenc Tot prestala funkcija odbornika Skupštine opštine Bečej. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o utvrđivanju mandata odbornika Skupštine opštine Bečej. Izvestilac Igor Kić, predsednik Skupštine opštine Bečej. Stalna radna tela Skupštine opštine Bečej još nisu formirane, iz tog razloga nije bilo mogućnosti da se pribavi njihovo mišljenje o ovoj tačci dnevnog reda, te predlažem da se ova odluka u skladu sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 33 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela odluku da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Prelazimo na razmatranje. Da li izvestilac želi da doda nešto uz materijal? Otvaram raspravu za ove tačke dnevnog reda. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Protiv? Uzdržanih?
Konstatujem da je Skupština sa 33 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela rešenje o potvrđivanju mandata odbornika Skupštine opštine Bečej. Obaveštavam Skupštinu da je odbornik Željko Stankov pre sednice podneo izjavu da će se nakon potvrđivanja mandata priključiti odborničkoj grupi Pokret obnove Kraljevine Srbije Svi za Bečej. To je potvrdio i magistar Nenad Tomašević, predsednik odborničke grupe, sa naznakom da će odbornik Stanko biti i njegov zamenik u odborničkoj grupi. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, donošenje odluke o drugom rebalansu budžeta opštine Bečej za 2020. godinu i predlog prvih izmena i dopuna kadrovskog plana radnih mesta u organima i službama opštine Bečej za 2020. godinu. Izvestilac Dragan Tošić, predsednik opštinskog veća opštine Bečej i Miljada Betić, šef odseka za finansije. Kako sam naveo, stalno radna tela Skupštine opštine nisu još formirana i iz tog razloga nije bilo mogućnosti da se pribavi njihovo mišljenje o ovoj tačci dnevnog reda, te predlažem da se ova odluka u skladu sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne u predlogu da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 33 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela odluku da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Prelazimo na razmatranje. Da li izvestioci žele nešto da dodaju uz materijal? Izvolite, predsedniče. Poštovani odbornici, predsedniče Skupštine, zameniče predsedniče Skupštine, želim da vas pozdravim. Prvi put sam u ovom mandatu za ovom govornicom i da vam se zahvalim što ste mi izabrali na prethodnoj sednici. Nadam se da ću vaše očekivanje ispuniti i da ćemo se raditi svi zajedno i truditi se da poboljšamo Bečej baš onako kao što smo radili u protekle 4 godine. Što se tiče rebalansa ove tačke dnevnog reda, rebalans je u stvari ono prolazno vreme kada finansijski gledamo kako stojimo sa njime, kako stoje pozicije u budžetu, neke pozicije koje smo potrošili moramo da popunimo sa prihodima, da li su prihodi stigli iz, ako tako mogu kažem, naplate poreza ili sa neke pozicije skidamo, pa na, koja nam je manje bitna u ovom momentu, pa prebacujemo na neke druge pozicije. U stvari, to je sagledavanje onoga kako ćemo funkcionisati i trenutno stanje u budžetu. Mi trenutno, ovim rebalansom, ono što je jako bitno, u njega ubacujemo i sredstva iz viših nivova vlasti, pre svega iz Sekretarijata za poljoprivredu, koje smo dobili. Ja svoj put opet zahvaljujem pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu koji onako ima baš dosta razumevanja na sve projekte koji dolaze iz Bečeja i zajednički možemo da kažemo da unapređujemo Bečej. Ovaj rebalans budžeta bi za vas trebalo da znači neko, kako sam rekao, prolazno vreme i ono kako ćemo gledati na planiranje budžeta za narednu 2021. godinu. Znači, punjenje budžeta sada imamo, iskoristit ćemo do kraja oktobra meseca da pogledamo i to punjenje budžeta i onda ćemo naredni budžet, kada ga budemo ovde glasali, kada budemo raspravljali o njemu, gledati da bude onako što realniji i u skladu sa prihodima opštine Bečej. Naravno da postoje projekti. Kada pričamo o nekim našim deficitima ili suficitima i o tim situacijama koje će se dešavati u naredne 4 godine, bitno je naglasiti da smo u prethodne 4 godine deficite koje smo ostvarivali iz razloga zato što smo imali investicije. Znači, ceo taj deficit bukvalno je bio u investicijama i kada pogledate i sada planirane budžete, on zavisi od toga da li ćemo sve naše planove u ovoj godini ostvariti ili ne. Naravno da mi, ponavljam, kada pravimo budžet,
pravimo ga tako da bude što realniji, ali evo, pogledajte sada, moramo da ga u toku godine korigujemo, sve u skladu sa prihodima koji nam stižu u budžet. Ovo moje obraćanje je bilo onako od prilike da vam, vam se zahvalim, da nadam se da ste pročitali materijal što se tiče budžeta. Ja sam tu za bilo koje pitanje, što god vam je nejasno, slobodno možete izaći i postaviti pitanje, ja ću odgovoriti. Hvala. Hvala, predsjedniče. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se javi za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela odluku o drugom rebalansu budžeta opštine Bečej za 2020. godinu i prvih izmena i dopuna kadrovskog plana radnih mesta u organima i službama opštine Bečej za 2020. godinu. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Donošenje odluke o pravima u socijalnoj zaštiti iz nadležnosti opštine Bečej. Izvestioci Zoran Kovač, načelnik opštinske uprave opštine Bečej, David Skakić, šef odseka za društvene delatnosti opštinske uprave opštine Bečej i Dalila Dujaković, članica opštinskog veća opštine Bečej, zadužene za područje obrazovanja i socijalne zaštite. U nedostatku radnih tela predlažem da se ova odluka u skladu sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela odluku da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Prelazimo na razmatranje. Da li izvestioci žele nešto da dodaju uz materijal? Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje, molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela odluku o pravima u socijalnoj zaštiti iz nadležnosti opštine Bečej. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, utvrđivanje odluke o ponudi Aliskatera DOO za otkup udela u društvu sa ograničenom odgovornošću Potis je Bečej, izvestila Dragan Tošić, predsednik opštine Bečej. Predlažem da se ova odluka u skladu sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Molim odbornike da se izjasne o predlogu da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela odluku da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Prelazimo na razmatranje. Da li izvestilac želi nešto da doda uz materijal? Izvolite. Poštovani odbornici, Aliskatera je naš partner u, Potisju. Imaju 49% učešća u DOO Potisje. I to je nešto što smo mi, kada smo došli na vlast, jeli, zatekli tu situaciju gde je 51% vlasnik opštine Bečej, 49% Aliskatera.
U prethodnim godinama, negde pre dve godine, čini mi se, oni su želili da prodaju svoj udeo, pa smo već jednom raspravili o tome ovde na Novoj skupštini. Želili su da prodaju svoj udeo od 49% i naravno u obavezu su da nama ponude taj udeo, odnosno opštini Bečej, koja je njihov partner, da li ćemo mi da otkupimo taj deo. Tada smo se odlučili da ne želimo. To da radimo iz nekoliko razloga. Jedan od razloga je zato što bi ušli u neki problem, pa možda i pravne prirode, ako bi otkupili 40, bez obzira na sve političke, sve političke poglede, ako bi ušli u to da kupimo, kojim slučajem 49% učešće Oliska Teri, to preduzeće i postalo javno preduzeće, a vi znate da ne postoji mogućnost osnivanja novih javnih preduzeća. Nama ostaje da se odlučimo da ne učestvujemo u kupovini 49% udela. To je, naravno, moj predlog. I ono što je jako bitno, ja mogu da budem sada trenutno zadovoljan kao predsednik opštine kako funkcioniše deo Potisja i nema razloga da menjamo. Mi smo zadovoljni sa našim partnerima iz Aliska Tere u odnosu na pre 6-7 godina ili više kada nismo bili zadovoljni kako su oni učestvovali u radu i kako je deo Potisja uopšte funkcionisao, sada smo zadovoljni. Ne znamo da li će oni prodati svoju udu ili ne, ali smo u obavezi da se odlučimo ovde da li hoćemo mi da kupimo. Znači, oni odlučuju njihovi 49% akcija, što je prirodno. Ovde mi samo pričamo o tome da li mi želimo da to kupimo ili ne. Naravno da je moj predlog da to ne radimo, rekao sam iz kog razloga. Iz drugog razloga, nama ovako stanje u deo Potisje kao opštini Bečej sasvim odgovara. Zadovoljni su građani, zadovoljni smo mi koji vodimo opštinu Bečej sa onim kako radi deo Potisje i naravno mislim da trebamo da prepustimo da Aliska Teri da odlučuje o tome da li će nastaviti s nama saradnju ili će možda prodati svoj udeo nekome drugom. Čini mi se da je teško naći nekoga ko može da kupi 49% i mislim, po mojoj proceni, da ćemo mi još, bar još jednom ili dva puta raspravljati u ovom mandatu o tome da li ćemo mi kupovati ili ne taj njihov udeo. Hvala. Hvala, predsedniče, da otvaram raspravu u vezi ove tačke. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela odluku o ponudi Aliska Tera d.o.o. za zakup udela u društvu sa ograničenom odgovornošću Potisje Bečej. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za budžet i finansije. Izvestilac Igor Kić, predsednik Skupštine opštine Bečej. Za razmatranje pojedinih pitanja iz nadležnosti Skupštine, predlaganje akata i odluka, sagledavanje stanja u određenom oblastima i vršenje drugih poslova, obrazuju se stalna radna tela. Stalna radna tela Skupštine su saveti i komisije. Saveti imaju predsednika i 6 članova, a komisije imaju predsednika i 4 člana. Predsednici i zamenici predsednika stalnih radnih tela biraju se iz reda odbornika, a članovi stalnih radnih tela iz reda odbornika i građana opštine Bečej. Odbornik može da bude član najviše 2 stalna radna tela Skupštine. Predsednik Skupštine u dogovoru sa predsednicima odborničkih grupa, odnosno odbornicima, predstavnicima političkih stranaka koje su zastupljene u Skupštini, predlaže Skupštini kandidate za predsednike i članove radnih tela srazmerno broju odbornika koji te političke stranke imaju u Skupštini. O predlogu za izbor predsednika i članova radnih tela Skupštine opština odlučuje se u celini javnim glasanjem. Radno telo je izabrano ako je za njega glasala većina prisutnih odbornika. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu.
Prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za budžet i finansije. Prelazimo na sedmu tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za urbanizam, građevinarstvo, komunalne poslove i zaštitu životne sredine. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Kod prethodne tačke dnevnog reda sam ukratko obrazložio donošenje rešenja o imenovanjima stalnih radnih tela Skupštine, te neću ništa dodavati. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda koje se javlja za reč. Zatvaram raspravu. Prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za urbanizam, građevinarstvo, komunalne poslove i zaštitu životne sredine. Prelazimo na osmu tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za društvene delatnosti. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Izvestilac ne želi da doda ništa uz materijal. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Ajmo još jednom. Molim odbornike da se izjasne o predlogu ovog rešenja. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 33 glasova za, bez glasova protiv i jednim uzdržanim glasom donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za društvene delatnosti. Prelazimo na devetu tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Saveta za privredu i poljoprivredu. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Izvestioc ne želi ništa da doda uz materijal. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Saveta za privredu i poljoprivredu. Prelazimo na desetu tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za statutarna pitanja. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Izvestioc ne želi da doda ništa uz materijal. Otvaram raspravu. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela rešenje o imenovanju predsednika članova Komisije za statutarna pitanja. Prelazimo na 11. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za kadrovska, administrativna pitanja i radne odnose. Izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Ne želim ništa da dodam uz materijal. Otvaram raspravu u vezi ove tačke. Ko se javlja za reč? Niko.
Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Komisije za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose. Prelazimo na 12. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika i članova Komisije za predstavke i žalbe, izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Tu imamo onu napomenu, tehničku grešku koja će moja služba morati da ispravi. Znači, u materijalu sa greškom stoji samo Tamara Živkov, a treba da stoji Tamara Živkov Vaksin. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Komisije za predstavke i žalbe. Prelazimo na 13. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o imenovanju predsednika članove Mandatno-imunitetske komisije, izvestilac Igor Kiš, predsednik Skupštine opštine Bečej. Ne želim ništa da dodam uz materijal. Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela rešenje o imenovanju predsednika i članova Mandatno-imunitetske komisije. Prelazimo na 14. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej neposrednom pogodbom radi ispravke granica susednih parcela, parcela broj 4442 kao Bečej i 4450 kao Bečej, izvestilac Dušica Davidov, načelnica Odeljenja za imovinske pravne poslove. Predlažem da se ova odluka u skladu sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela. Molim odbornike da se izjasne o predlogu da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela odluku da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela Skupštine opštine Bečej. Da li izvestilac želi nešto da doda uz materijal? Otvaram raspravu u vezi ove tačke dnevnog reda. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština jednoglasno sa 34 glasova za donela rešenje o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej neposrednom pogodbom radi ispravke granica susednih parcela, parcela broj 4442 kao Bečej i 4450 kao Bečej. Prelazimo na 15. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej neposrednom pogodbom radi ispravke granica susednih parcela, parcela broj 4841 kao Bečej i 4761 kao Bečej, izvestilac Dušica Davidov, načelnica Odeljenja za imovinsko-pravne poslove. Predlažem da se i ova odluka sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela.
Molim odbornike da se izjasne o predlogu da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština jednoglasno sa 34 glasova za donela odluku da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela Skupštine opštine. Da li izvestila želi nešto da doda uz materijal? Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Zatvaram raspravu. Prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela rešenje o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej neposrednom pogodbom radi ispravke granica susednih parcela, parcela broj 4814 kao Bečej i 4761 kao Bečej. Prelazimo na 16. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej neposrednom pogodbom radi ispravke granica susednih parcela, parcela broj 8090 kao Bečej i 5672/1 kao Bečej. Izvestila Dušica Davidov, načelnica odeljenja za imovinsko-pravne poslove. Predlažem da se ova odluka u skladu sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela. Molim odbornike da se izjasne o ovom predlogu. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez uzdržanih i bez glasova protiv donela odluku da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela Skupštine opštine. Da li izvestilac želi nešto da doda uz materijal? Otvaram raspravu. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu. Prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela odluku, odnosno rešenje o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej neposrednom pogodbom radi ispravke granica susednih parcela, parcela broj 8090 kao Bečej i 5672/1 kao Bečej. Prelazimo na 17. tačku dnevnog reda. Donošenje rešenja o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej neposrednom pogodbom radi ispravke granica susednih parcela, parcela broj 3408 kao Bečej i 3409 kao Bečej. Izvestila Dušica Davidov, načelnica odeljenja za imovinsko-pravne poslove. Predlažem da se i ova odluka u skladu sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela. Molim odbornike da se izjasne o ovom predlogu. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez uzdržanih i bez glasova protiv donela odluku da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela Skupštine opštine. Da li izvestila želi nešto da doda uz materijal? Otvaram raspravu. Ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu. Prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasova donela rešenje o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini
opštine Bečej neposrednom pogodbom radi ispravke granica susednih parcela, parcela broj 3408 KO Bečej i 3409 KO Bečej. Prelazimo na 18. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej neposrednom pogodbom radi ispravke granica susednih parcela, parcela broj 2210 KO Bečej i 2212 KO Bečej. Izvestila Dušica Davidov, načelnica Odeljenja za imovinske pravne poslove. Predlažem da se i ova odluka u skladu sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela. Molim odbornike da se izjasne o ovom predlogu, ko je za. Ko je protiv, uzdržanih. Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela odluku da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja stalnih radnih tela Skupštine opštine. Da li izvestilac želi nešto da doda uz materijal? Otvaram raspravu, ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja. Ko je za? Protiv, uzdržanih. Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela odluku, odnosno rešenje o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej neposrednom pogodbom radi ispravke granica susednih parcela, parcela broj 2210 KO Bečej i 2212 KO Bečej. Prelazimo na 19. tačku dnevnog reda, donošenje rešenja o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej, parcela broj 3479/1 KO Bečej. Izvestila Dušica Davidov, načelnica za imovinske pravne poslove opštinske uprave opštine Bečej. Predlažem da se i ova odluka u skladu sa članom 121 stav 5 Poslovnika Skupštine opštine razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Molim odbornike da se izjasne o ovom predlogu, ko je za. Protiv, uzdržanih. Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela odluku da se ova tačka dnevnog reda razmotri bez mišljenja nadležnih radnih tela. Da li izvestilac želi nešto da doda uz materijal? Otvaram raspravu, ko se javlja za reč? Zatvaram raspravu, prelazimo na glasanje. Molim odbornike da se izjasne o predlogu rešenja, ko je za. Ko je protiv, uzdržanih. Konstatujem da je Skupština sa 34 glasova za, bez glasova protiv i bez uzdržanih glasa donela rešenje o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Bečej parcela broj 3749/1 KO Bečej. Prelazimo na odbornička pitanja. Nemamo odbornička pitanja, onda pošto je Skupština opština završila rad po svim tačkama dnevnog reda, zaključujem treću sednicu Skupštine opštine Bečej u 10:56. Hvala.